I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na Naldin kanalu. Znači, kao što znate, sad smo počeli svaki novi dan da objavljamo video, znači jedan dan ovaj dugačak video što se jako trudimo, razumijete, ove skečeve 24 sat postavimo ovo ono, a jedan dan, znači kao što vidite, gaming, znači za sad igramo, danas znači igramo igricu Stumble Guys, po naslovu već vidite, znači svaki game što Ređo pobjedi, to jest dobija 50 eura, znači moraš da pobjediš game, ne samo da prođeš mapu, bukvalno moraš da pobjediš game, znači za svaki game Ređo će da dobije 50 eura i vidit ćemo hoće li da dobije. Vi ostavite like i pretplatite se na ovaj kanal ako želite da nastavimo, daily upload, razumijete? To znači da nastavimo svaki dan da objavljivamo novi video. Ređo, da li si spremen? Da! Ti onda možeš da preuzmeš... Dosvim 50 eura. Znači, ti možeš onda da preuzmeš ovo ovdje, moju poziciju, da počneš da igraš ovo ovdje igricu, a prije toga ćemo da otvorimo neke spinove. Znači, kao što vidite, nalazimo se u igrici Stumble Guys, a vamo gore, kao što možete da vidite, imamo jedan, znači, marš muha smeta, ljudi. Imamo jedan, znači, slobodan spin, je ovo Ređo slobodan spin? Pa, jes! Evo jeste, ljudi. Znači, idemo za početak da vidimo šta ćemo osvojiti. Eh, Ređo, prije nego što počnemo, dlakama ova smeta, to pod jedan, pod dva. Šta misliš ti, šta ćemo osvojiti? Ako pogodiš, dobit ćeš 50 eura, još dodatni, znači to je još dodatni 50 eura. Pa ja mislim da ćemo dobiti ovi zlatnik, ovi dijamanata. Ovi zlatnog novca, ovoga vamo gore. Da, eto ga. Šta vi ljudi mislite, napišite u komentaru šta misliš šta ćemo sad da osvojimo i vidit ćemo da li ste vi to pogodili. Ako vi to pogodite, dobit ćete i vi po 50 eura, svi, ali morate lajkovit video. Evo, znači, hoćemo od Ređo početi. Znači, ti si rekao ovi zelenih novaca. Da. Nebitno koliko. Da, nebitno. Znači, bitno je. E, to je to. 3, 4, sad! Da vidimo šta ćemo da dobijemo, znači, zajedno s vama, molim te nešto dobro. Lupa, muha. Da dobijemo legendarno, daj. Pa ljudi, odmah na početku budala mi je uzela 50 eura, znači zapamti da ne dajem po 50 eura sve, zapamti, već imaš 50 eura. Budala već ima ljudi 50 eura skupiti, a nije apsolutno ni počeo da igra igra. Kako se znao, daj sam to reći. Pa ne, mozak imam takih. Ljudi, ne mogu da vjerujem. Znači, 50 eura oni, plus ovih komentara što ste napisali da će dobiti ovo, isto ste dobili po 50 eura. Ljudi, ne znam stvarno šta da kažem. Znači, svaki dan novi video, jedan dan gaming kako igramo igrice, ja i Ređo, a drugi dan ovo što snimamo, inače 24 sata postavimo to i to. Dugačke ove videe po 30 minuta, a idući dan normalno gaming od 10 minuta 12, tako će biti. Znači, kao što vidite, ovaj video gore za mene nikako nije mogao da počne gore, a za njega nikako nije mogao da počne bolje. Ne znam koji stvarno šta da kažem, mislim. Bolje nama da nastavimo da vidimo, znači već 50 eura budala ima. Evo. Plus. Nemamo ovdje više ništa, jel tako? Nema, nema. Nešto vamo dolje imamo, evo ovdje imamo neki Clayman. Još jedan skin imamo. Da. Stišti. Spin, još jedan. Nije ovaj skin. Da sam skin. Ovo je random skin. Da li želiš da pogodiš skin? Da. Ojoj, ja mislim da će dobiti, evo ovoga, vojnika ovoga. Vojnika? Da. Evo ovoga, kaže Ređo da će dobiti ovoga nešto vojnika. I plus 50 još eura. Znači ako pogodiš, opet ću dati 50 eura, da vidimo. Ja se nadam da će biti neki legendary ili special skin. Ima li ovdje kao special? Ima, ima. Nema. Ima. Nema. Pa gdje ti vojnik? What the fuck? Ništa ljudi, ovaj put Ređo nije imao sreće, ja sam više nego on imao. Neki dig s 10 godina. Ne veze, prihvaćamo ga, okej. I kao što vidimo ovdje nemamo više ništa, jel tako? Ne, ne. Vrijeme je da počne Ređo da igra igricu, već 50 eura ima zarađeni. Ređo, sad je vrijeme da ti pređeš na ovo ovdje mjesto gdje ja sedim. A ja ću ovdje, ostavite like. Krećemo. Ređo ljudi može da počne normalno Ređo, sretno ti, da što manje pobjediš. Da. Znači ne broji se mape, nego pobjeda. Znači pobjeda od svih mapa, ali kad se on, evo, kreni Ređo, on već ljudima 50 eura, da vidimo da li će Ređo još da osvoji novca ili je to sve. Ovo na početku mu je bila sreća, a sad mu treba znanje, ko što su znamo. Dajte mi ljudi neki da... Dajte mu neku najtežu mapu. Evo ovo je ljudi po mom mišljenju neka teška mapa. I da je ova budala neće osvojiti. Sad. Ajde pan odmah na početku. Neću. Ajde pan. Ne! Sam te rekao, znači nema ljudi pojma. Šta da ljudi, snimimo drugi dio gdje će ja njemu dati 50 eura, ali on ako izgubi da on meni da 50 eura. Šta mislite to? A ne mre to, ej! Može, može. Evo reci ljudima da to može. Ne mre, ne mre. Tamo gledaj, tamo su ljudi. Ne mre, ne mre. Može, može. Ne mre, ne mre. E, već se igraj dalje, ima bih da sad. Ajde, udar ga lopto, bac ga vani. Ma nikad ne može osvojiti ništa. What the fuck? Dobro je ljudi, zasad je bomber, nije loš zasad kao što vidimo. Ne. Malo se Ređo urzat, maknuti se ja vidim, e tako.
Da ti reče, toliko želiš ti 50 eura? Želim ti! Šta si nešto isplanirao da kupiš ili to, to ali... PAN! Nećeš, ljudi. Još jedno. I... Eliminisan si! Da li imaš još prilike? Imaš još dvije prilike, Ređu ima znači da osvoji 50 eura. Da vidimo, hoće li neće, znači tri prilike tu sam stvario Ređu. Idemo u lave. Liv, znači Ređu od zasad je osvojio samo jedno od 50 eura, da vidimo da li će još nešto osvojiti. Molim te, Bože. Šta je ovam gore, kako se uvijek listovina? Saš, vidi, izbacimo onu benzemaljicu. Ajde, Ređu, digni se, ne bi još se dobro. Oni benzemaljice. Vidjet ćemo mi, će li biti neki benzemaljice ili nešto. What the hell? Ljudi, ovo je mapa, po mojom mišljenju, jako, jako teška, u stvari, nije toliko da je teška, nego traži dosta razmišljanja. U šta? A ne već da krene? Ne znam zašto neće da krene, ajde, dobar se. Početak. Ne! Tako je! Odmah u početku, neka bug padne. Bug, ujice. Klošaru, nije tvoje biti ovdje, nije tvoje igrat s tamo, guys. Nije tvoje ovdje, nije tvoje igre Stumble Guys. Hajde igraj! Fall Guys! Ljudi ne zna ni PUBG igra. Ko ne zna, imao sam 50 kileva. Ljudi, znate šta oni igraju dalje? PUBG. Ko još igra PUBG? Ti, Nane Rahmane. Hajde igraj! Nane Rahmane! Hajde sad, pani! Da! Još mala igrica ide na živce. Idemo ljudi dalje, znači, dok je došao... O ne ne! Šest i sep, sada dosad kvalifikovalo, da vidimo da li se ovako dalo kvalifikovalo. A neće ovo, mamo! Ne znam ja zašto to neće, mamo. Ajde, gore, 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 gore. Ajde, ako mašina! Vrati se gore, ne mreš budalo. Ajde, drži se, sad gaz, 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 gaz. Nema! Ne mere! Nema ljudi budala pojma, kao što vidite, znači... A ne mre, zato što je ovo ako mašina. Ne znam ja ništa, ja mislim, jedino što znam je to da ti nemaš pojma. Eto ljudi, ponovo je eliminisan. Pa imaš Ređu još jednu šansu. Hajde, reći nešto, vidimo šta misliš da se... Nemam, znači pojma ovo je igra, znači nemam, ne znam igra, ne znam ljudi. Ako želite sad kad on začne ovu i od mene da ja jednom odigram, ostavite like i preplatite se na kanal sad, znači ostavite like u roku 5 sekundi, ako želite da ja jednom odigram za vas sve, da vidite kako ja igram, znači sad u roku 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, 0, i to je tu, like, like, brzo, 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 like. Dajte ljudi neku dobru mapu koja je napravila ovu igricu. Play. Da vidimo sada, ovo će li Ređu da osvoji, znači treći. Ogno stavim treći, ja sam znači, baš sam glup, ogno stavim ovo sada. A barem jednu da mapu on prođe, ljudi, on ne može jednu mapu. A ne mereš. Molim vas, napišite da je bot komentar, napišite svi. Napišite svi bot, bot, Ređo bot, Ređo bot, Ređo bot, svi u komentar napišite to. I ko napiše Ređo bot, ja ću mu dati srce na komentar. Et! Et! Ajde, Vanjek, suši ga, tako je, premazi ga, premazi ga. Samo kreći nešto. Nije tvoje biti ovdje, klošaru. De, mir se. Kreće ljudi bez tamo dajte, oni ljudi ovdje. Hajde, hajde. Gle, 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 to, gle, ovoga. E, sine, šta je firmo? Znači, sada, nemoj firme spominjet nikve, znači. Dobar je ljudi, zašto? Firmo! Ovo je ova mapa, nije ljudi koliko ni teška, eto. Ali za njega jeste teška. Ali za mene... Aha, jes, jes. Šta radiš, ej? Ne radim ništa. Ređu, jesi ti ikad volio biti magarec? Ne. Pa što bi volio... Halo! Stani mi prste sa... Od tega... Ne! Ne, ne, ne. Ovo što mi Ređu? Ne! Još, ti me... Ne, ne, sad stvarno, tamo nešto ima. To! Ljudi, da li se kvalifikovala? Ljudi, da li se kvalifikovala, ali opet to ne mora znači da ćeš pobjeti. Ovo je, ne! What the fuck, ljudi, ovo je... Ne, ovo je bilo! Komato mogu da računam da je izgubio, eto, tako da znate, Ređo je izgubio, nije osvojio ništa, osim onih 50 eura. Gle, sad bukvalno ljud prođe, what the fuck? Gle. Bilo bom da objenaži. On stoji sad tu. Tako je! Nije tvoje biti ovdje! Nije tvoje biti ovdje! Instaliraj sebi! Content PUBG igraš. Idemo ljudi jednu, specijalno jedan games. Od mene za vas. Nije njegovo ljudi biti ovdje, pogledajte ljudi sad, bukvalno profesionalca. Da li želiš? Ljudi za kraj, znači ostavite like sad ako želite, nakon 5 sekundi ja ću vam brojati sve. Ako ja sad pobjedim, ako pobjedim. Dobro. Ti mi moraš dati 50 eura. Ne, ne mene. Ne, nećeš mi dati 50 eura, nikom ne dođe. Onda ja tebi ne dođem 50 eura i ti mene ne dođeš. Hajde. Ali ako ja izgubim, ja onda te moram dati 50 eura još. Ljudi, znači ja sad moram faktički pobijediti da ne danem još 50 eura. I moraš dati krunče.
Nemam, niti je kruna. Ima i... Čekaj, ako pobjedim, onda sam dobio krunu. Da. Jezi glup, ljudi. Priznajte u komentarima da je reč glup. Ti sam dobio što uvijek. Evo, sad kako se to radi. 3, 4, sad, ajmo polako. Ajmo polako. Šta će ti spor nešto? Ljudi, ovo je ona teška mapa što ja ne znam igrati. Koja je ona mapa što ja ne znam? Što je ovo? Čio si me ovo po ovo? Tvoje mjesto nije biti ovdje. Zašto neće? Skočiš na ovu i sad odiš na to tamo. Tako i na to sad vamo. Ja ovo ću znam. I sad tamo. Tako je. Nek mi je budala rekla, jes glup, o meni govori, a... Pa zato što nisam ko ti da ništa ne govori. Pa šta se na tebi mogu govoriti? Ne! Pade, ne na vize, barem me neće vrati prije ovo nije. Aj, bar možda uspiješ, viš ti što... Ne uspijem, 13, eno i tamo već dvojica odeše, znači, eno već jedan. Reč ću mi dati još jednu stranu, ipak mi pišete srce komentar za reč koju gledate. Evo, svi su krenuli na ovu stranu, znači ja ću na ovu stranu. Ajmo svi polako, ajmo, brži, brži, brži. Dobro, ovo, dobar. Dobar da se zna, ajmo opet, ako je vide. Ovo je ljudi neki did, star čovjek, ko čuskija. Šta je to čuskija? Ajmo! Baš si debil, najteži. Tako je, pogledajte ljudi koja je profesionalna, pa nisam ja ređo. Gledajte ljudi kako se prolaze igrica. Pa imaš daj! Nije njegovo biti ovdje. Pa imaš ti! Debilučno. Tako je, kvalifikovao sam se. Sada je na redu druga igra. Što mislite ljudi, ovo pobjedim i ne moramo dati 50 eura? Kako to je bio dobar završetak ovog videa, ali... Sumnjam da ću pobijet, sad ide još teža mapa. Vi ostajete lepi. Joj, evo je onaj sani, pa on je pao. Dobro, ovo ljudi, meni nije toliko teško. Sad ćemo biti teško. Sad moramo paziti, dobro. Idemo sada. Ajmo polako. Moj, što frcu neske iskri. Kakve iskri? Zati pao kao frcu neke iskri. Bježe od paukova malo. Evo, ide za mnom. Neješ za mnom, neješ. Neješ, pa znam ja bježet. Bježete vamo, bježu vamo. Kako su ono boje, neka ljud vatra. Frca iz one vode. Tjeruju mene, evo, tjeruju mene. Ne! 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 Nema šta još, znači ja mu dođem još 50 eura, znači ređo. 100 eura ti dođem ljudi, ređo sam 100 eura. Dajde. Pačkaj, daš ti kad završim. Jel ja imam od pare, jel ja sam ja banka, nisam. Do idućeg videa, jedino što ja i ređo vama možemo reći, to je šta? Ćao! Ćao!